I čao s ljudi, kreće novi vlog. Moja Linica sa svojim novim čalicama vozi biciklu, idemo u vrtić. Danas je samo 3 sata u vrtiću. Mamica će otići malo popit kafiđonkicu i možda u koji dućan. Vidit ćemo. Bravo srce. Bravo. Evo čim je malo sunca, odmah svi sa biciklama dolaze u vrtić i u školu. Evo ga ljudi, ja sam uzela cheesecake i sad vidim da ima, 522 kalorije, znači... joj bože. Lipo izgleda, vidit ćemo kakav je okus. Evo kako izgleda cheesecake, baš me zanima kakav je okus i naravno napisat ću vam. Sila sam ode na sunce kao zadnji put, baš je lipo sunčano. Ajmo ljudi probat kolač. Evo ljudi, šta je ostalo od moga kolača, znači grozanje. Ja vama ne mogu opisati koliko meni bude krivo kad ja ovako unesem kalorije u sebe, a nisam uživala. Jer kad već unesem tolke kalorije, bar da sam uživala, bar da je hrana bila lipa. Zašto ne valja, sad ću vam reći, zato što je presladak. Nema ono, nije onako kiselkast kako treba biti, presladak je. I ovo ovdje su sve neki keksići, oni koji su baš dosta slatki i to, tako da ne sviđa mi se. Ja puno bolje to pravim. Ok ljudi, znači stavila sam onu kremu od Garniera, kao što sam rekla, a lice mi je crveno, znači od sunca, toliko mi je crveno korak. Sad nek mi neko objasni, ko se razumi u to. Da li je to normalno? Da li to znači da krema ne štiti ili jednostavno moja rozacea je problem? Ne znam, uglavnom crvena sam, znači ko paprika. A sad idem u Poundland da uzmem ukrase za... Uskrs, jer ništa nije bilo u Azdi i što se tiče brojeva za linu od odjeće, znači skoro ništa. Uglavnom sve 4, 5, 2, 3, a 3, 4 nikako naći. Tako da nema veze, kup ćemo drugi put, a sad idem po ukrasiće neke. Ajmo ljudi, haul. Uzela sam mačkici zdjelicu tako da ima svoju. Kad dođe na ručak, da ima svoju zdjelicu. Uzela sam joj i ručkić, nek ima i ona malo da se zasladi. Onda uzela sam ove cvjetiće, nemam pojma gdje ću s njima čovječ. Za Uskrs Zeko u pink boji, on mi je baš jako lip. Jenčić koji mi se baš sviđa, više puta sam ga vidjela tamo. I di su ovi, njam mogu ljudi, na vrata, di na prozor, nemam pojma. I još jedan mali Zekić, evo ga. To je sve kupljeno u... Lini sam uzela u Azdi ove potkošulje, čini mi se da su ove dobre, vidit ćemo, nemam pojma. Falio je dosta ovih potkošulja, isperu se i tako dalje. Uzela sam Linici ove hula hopke, nije bilo 4 do 5, pa sam uzela ove 3 do 4, bit će ovo dobro, nisu baš male. Baš su mi lipe, pogledajte, baš lipe boje, cvjetne, proljetne. Sviđa mi se ovaj cvjetni uzorak. A ove su na neke kao prugice. Tako da, inače u Azdi kupujem i najbolja kvaliteta, stvarno možeš puno pratiti. Onda Lini sam uzela ovaj gornji dio kao trenerčice. Šta li je, ovo će ona nositi kao jaknicu. S obzirom da sad dolazi toplo vrijeme, tako da može recimo ispod imati kratku majicu i ako malo zahladi, samo je to obučenka. Sebi sam uzela, ovo je isto u Azdi. U Azdi sam sebi uzela ove gačice. Ogromne su, ali vjerujte mi da ovo meni uopće nije veliko. Onda ovaj mali Zeko. On ima ovo da se negdje nabode, di ću ja njega nabosti, ja nemam pojma. 80 penija dođe. Mali ovaj pilić za Linicu. Iako ima ovakav jedan, dva već. Onda uzela sam ovo Kinder jaje. To je Kinder Zeku. Uzela sam ovu kremu noćnu. Za dan imam. U prošlom vlogu ste vidjeli da sam uzela za dan onu. Sa SPF-om, ali nemam noćnu. Tako da ću probati ovu. Baš mi lipa boja, čekaj da mi miris. A miris onaj klasičan od L'Oreala. A unutra je, kao što vidite, boja nekakva nježna pink. Vidjet ćemo vi ako ste isprobali. Recite, napišite, jedne vlažne maramice i ove moje koje volim. I to je to za danas.
I čao s ljudi. Pokušavam naći neko mjesto da se snimim, pa ne mogu nikako, uglavnom. Danas sam se našminkala, ali bože me sačuvaj kako izgledam na ovom svitlu, ovo kad nema sunca, kad je nešto oblačno i tako dalje. Kao što vidite, izraz je ogroman, još odlučujem da li ću puštati svoju kosu ili ću otići kod frizerke da me ofarba u neku boju koja nema, koja je najmanje štetna. Kako da stane, nemam pojma. Uglavnom, danas je subota. Evo, ja sam se obukla normalno kao i uvijek, ništa posebno, ko da će me ko vidit, dobit ćeš, čekaj. I idemo u soft play pa ću vam eto danas možda malo snimat. Ljudi, ja sam došla u soft play, znači toliko ljudi ima, neću vam snimat da ne bi neko ovaj... Znači toliko ima ljudi, toliko ima djece, sve skriče, znači ovakva muka, užas. Prekrcato, jedva sam našla stol, samo ja nije bila ovaj slobodan. Znači doslovno smo bili 15 minuta u soft playu i ona želi ići. Dakle, platiš puse pare, platiš hranu i sve da bi ona na pokrete puse rekla da ona ne može. Zašto? Zato što nije našla prijatelja. Njoj je najbitnije da ima prijatelja, njoj je najbitnije da ona ima društvo oko sebe, prijatelje. Ništa njoj ne znači, ni soft play, ni kliza, ni ništa ako ona nema prijatelje. Uglavnom, idem sad u Matelan. Oni kaže ode Marilyn. Kako li se kaže, dućan? Tu ima svašta isto, nemam pojma s kojim dućanom da usporedim. Ima robe za djecu i tako. Pa ću vam baš malo posnimsat tu. Ne idem baš jes ovaj dućan, zato što mi nikad nije usput. Sad ću ovi šta imaju. To je suknja, ljubav. Uglavnom, evo kako to izgleda unutra. Ima puno robe za djecu. Sad ću ja vidjeti li ima šta za nju. Ti se sviđa, to su gaće, ljubav. Ljudi, ništa vam nisam snimala, Lina mi plače, stalno traži nešto. Ka šta čujete? Tila bi ovo, tila bi ono. Uglavnom, ovaj, nema ništa u ovom dućanu, bez veze sam tu sad potrošila vrijeme, iskreno. Baš mi se nije svidio, vjerojatno u mom gradu premali, nema baš puno izbora, ali bez veze, iskreno. Ljudi moji, di mi završišmo? Znači, tamo se cesta zatvorila, pa smo morali okolo. Pa znači... Sad ćemo u grad. Nešto pojist. Može svi popit. Nešto kupit. Jel tako, beba? I tako, uglavnom, ljudi moji. To mi je to. Evo ga, ljudi, sili smo na ručak u ovaj restoran gdje sam bila zadnji put sama. Nam uzeli smo juhu, sandvič i tako, pokazat ću vam. Nećeš, bravo. Nešto. Nije vruće. Šta ti to mamica kupila? Squishy. Pazi da ne proliješ čašu. Ljudi, evo nisam stigla snimiti ručak zato što odmah smo krenuli ist. Uglavnom, sendvič tuna koji je odličan i juha koju Lina uživa. Papi uživa u njoj. Lijepa! Mala jebemo sebe! Evo nas ljudi, znači vidjeli ste onu scenu kako je prolila čašu, to se uvijek dešava, uvijek nešto prolije. Evo vidnice, knjižnice, crta. Što zanimljivo, ovdje za djecu, mogu se igrati, crtati, tako. I čao s ljudi, dobro jutro. Sad je 9.20, popila sam kavu i odlučila sam da vam snimim potrošene proizvode. Znam da ovo nije zanimljivo kao moji shopinzi, naravno bez veze vadim potrošene proizvode. Moram ovima sa strane da me pusti da snimim. Pošto idem sad u Hrvatsku, želim se da se riješim ovih potrošenih proizvoda. Evo, prva stvar je ovaj conditioner spray za dicu. Dobar je, ali mi je puno bolji onaj od Balee kojeg mi je kupila. Čekajte, pokazat ću vam sad. Evo, ovaj mi je puno bolji. Njega mi je poslala Marijana. Tako da, ovaj mi je puno, puno bolji. Rašešava čak bolje i jako lip miris. Znači, baš miris na bombončiće. Tako da, ono, sad kad odem u Hrvatsku, sigurno ću ih kupiti još. Tako da, evo, ovaj je potrošen, ali nije mi baš nešto sad pretjerano dobar. Onda i Sana, ovo je gel za tuširanje kojeg mi je poslala Marijana. Ljudi, ovaj gel je toliko dobar da vam ne mogu opisati. Znači, stvarno predobro miriše i baš je jako, jako
jako, jako dobar, onako osvježavajuć, podsjeća me baš na lito, podsjeća me na Hrvatsku, na lito, nemam pojma, predobar je, da imam i sanu, sigurno bi kupovala često ove. Moj sapun za ruke, to već znate. Ova pjena odava za kupanje, tuširanje, više da se može koristiti i za brijanje. Kad sam ga kupila na početku, rekla sam da mi se ne sviđa miris, zato što stvarno dosta je jak, onako... Kasnije se navikneš i mislim da je jako kvalitetan proizvod, zato što onako stvarno ti dugo ostaje na koži, kupatilo ti satima nakon njega miriše, znači baš ostane ono miris u kupatilu, tako da mislim da je jako kvalitetan. Čak bi ga mogla usporediti sa Ritualsom, da vam pravo kažem, po kvaliteti i po jačini toga mirisa. Ali i dalje me nekako jak miris, ali mogu vam reći da sam navikla skroz, tako da mi kasnije skroz bija ok. Probat ću i drugi miris. Ovo kod nas košta 5 funti. Ne znam je li vi to imate u vašim zemljama, pišite ako imate. Onda moj omiljeni dezodorans ima ove kapljice, zato što kad sam pitorala zid, valjda je pokapalo. Uglavnom, ovo je najbolji dezodorans. Ako mene pitaš, jedini dezodorans kojeg ja koristim. Imamo 2 u 1, gel za tuširanje i peeling od Isane. Ovo isto bilo jako dobro. Miris je jako lijep, znači ne mogu reći da radi neki peeling, stvarno nije nešto, ali sviđa mi se. Ali recimo da mi je ovaj bolji nego ovaj. Onda Mario Badescu spray, jako dobar, već sam pričala, ovaj je sa ružinom vodicom, znači on je u nekoj boji kao roskasto i tako nešto. Ja sam tu nešto drugo sipala, neću to iskoristiti, ali mogu vam reći da mi se baš jako sviđa ovaj spray, koristim ga svaki dan više puta. I mislim da je idealan liti za staviti ga u frižider i špica se po licu, znači odlična stvar, stvarno preporučujem. Ovo je za linu, isto super, mislim većina ovih proizvoda za dicu su mi dobri, znači bez obzira koja marka i koliko košta je, većinom je to sve dobro. Onda iduće je ovo moje ulje od Botanixa, ovo imaš za kupiti u bucu i odlično je ulje, samo lina mi ga prolila, tako da ga nisam uspjela baš pravo ni potrošiti. Idući je Butsov T3 Face Wash. Ovo je jako dobro, mogu vam reći. Osjetiš onako taj miris da je jači, ali mogu vam reći da je jako lipo čisti lice i odličan je, preporuke. Stvarno preporučujem, uzet ću ga sigurno još. Onda šampon i regenerator za kosu od Balee, da se sitim. Ovo mi je isto jako dobro. Ovo mi je isto bilo jako dobro, jako lip mirista. Idući proizvod je pjena za kupanje od Balee, ovo mi isto bilo jako dobro. Poprilično se brzo potroši, ali sviđa mi se, mogu vam reći. Onda ovo je za dicu, vi koji ste u UK, ovo vam je znači, pjenica. Znači tu špricaš i onda pjenicu imaš po kadi. I mogu vam reći da je jako zanimljivo, Lina to baš voli. Jako lip miris, tako da preporučujem, odlična stvar. Dječji palmoliv, isto mi je bio skroz ok. Botanix, ovo je isto marka od Buca, ovo isto preporučujem. To je face scrub, ali ovo je baš onaj scrub koji baš radi svoj posao i jako lipo miriše. Ja bih ga stvarno stavila u rang sa nekim skupljim proizvodima. Cleansing balm od, koja je ovo marka? A ovo je Give Me Cosmetics, ovo sam naručila sa TikTok shopa, dobila sam cijeli komplet kremu, sve živo, gel za čišćenje itd. I rekla sam vam bila... Vi sigurno se ne sjećate prije godinu dana kad sam snimala haul ili nešto slično tome, da mi od njega, da me peču oči od njega, ali ovo jako dobro skida šminku, mogu vam reći. To je onaj prvi korak u čišćenju i kupila bi ga sigurno opet, zato što mi je dobar. Na kraju kad sam ga potrošila, skužila sam da je skroz ok, da je jako dobar. Tako. Suhi šampon, konačno da kažem da nešto ne valja, znači ovaj suhi šampon je, ljudi moji, Bože me sačuvaj, znači... On apsolutno ništa ne napravi, ništa. Piše kao da skroz uđe kao u tijeme u kosu i da ne ostavlja bili trag. Možda bilo bolje da ostavlja bili trag ili bar nešto napravi, a grozan. Ovo je za skidanje make-upa i odlična stvar, stvarno, skroz dobro skida make-up. Onda iduće vitamin C tonik od Pixija, ovo isto preporučujem. Ovo je toliko lipo osvježava. Ja to stavim ovako na ruku pa samo ovaj... Umažem u lice, iako je to tonik, mislim ja ne stavljam tonik sa blazinicom, to sam prije radila, sad samo onako utrljam u lice i mogu vam reći da stvarno odlična stvar i velike preporuke za fiksi. Imamo još jedno ulje, evo dovoljno je da sam 2 potrošila, jer jedan sam prolila, ali jako dobro ulje. Uglavnom ovo se koristi tako da se mučka, znači moraš dobro promučkati i onda tek staviš na lice, jer je dosta vodenasto. Eto ga ljudi moji, to je to što se tiče mojih potrošenih proizvoda, a ovo sve sad ide u smeće. Malo prije sam snimala, to je prije par sati, potrošene proizvode. Ja i Lina sad idemo malo do parka prošetat.
jer nam je došlo sunce. Koza dokače, ali iskoristit ćemo malo priliku da uvatimo zraka, da prošetamo. Ona nosi u svojoj ruci ovu malu patkicu koju sam je kupila za kupanje. I ona toliko voli ove patkice za kupanje da ona nju sam mora nositi sa sobom. Srce moje lipa. Uglavnom 10 stupnjeva je kod nas i puše, tako da nije baš toplo, ali eto. Bar je suho, pa ćemo malo otići prošetat. I to je to za danas. Ja mislim da ću večeras objaviti vlog jer nemam baš nešto danas materijala, a želim da objavim što prije. Moram pokazati ovaj borić njihov. Sigurno ste ga puno puta vidjeli kad sam šetala. Pogledajte vi kako je on lip. On izgleda stvarno ko umjetan. Pogledajte ovo. Znači, toliko je lip da je ovo nemoguće. I on raste sve veći i veći i na kraju, ja se samo nadam da ga neće morat kidat, jer će doći ovdje skroz. Srce slatko. Ljudi, mi već idemo kući zato što Salina želi ići kupati jer ima ovu svoju bombicu. Vidi kako mljacka, vidi. Mljacka! Pusti je da papi ljubav.